obzirom da imamo negativan skor sa njima, dovoljno govori ovo što smo pred domaćom publikom morali da igramo produžetak sa njima. Dovoljno govori koliko je to ozbiljna ekipa, koliko su ozbiljno shvatili ABA ligu i koliko će sigurno pružiti još bolji otpor u Zagrebu da bi prošli dalje. Na nama je da ponovimo neke dobre stvari koje smo radili večeras, da damo svoj maksimum, srcem da igramo i ja se nadam da ćemo tamo slaviti.